Dobro jutro i dobrodošli u Kafe Bonjour. Danas prvu jutarnju kafu pijemo sa jednim izuzetnim čovekom, Dragoljubom Damjanovićem, direktorom Schneider Electric Huba u Novom Sadu. Dragoljube, koji je tvoj jutarnji ritual? Ili piješ kafu, čaj, nešto treće? Dobro jutro. Ne. Ja najviše volim da se istuširam, sredim za posao i da doručkujem. Kafu pijem tek kad dođem u kancelariju, uglavnom, ili čaj. A kako ideš na posao? Uglavnom idem kolima, mada sad kad idem u Novi Sad, ponekad idem i vozom. Jako je zgodno, bukvalno za pola sata može se stigne. A kad bi mogao da biraš, čim bi najradije na posao? Najradije vozom, iskreno. Vozom? Da, to mi je super. Sjajno. I koliko ti vremena provodiš u Beogradu, koliko u Novom Sadu? Pa 2 do 3 dana u Novom Sadu budem obično, i onda dan, 2 u Beogradu, ako sam u Srbiji, pošto dosta putujem. Da. To je ono o čemu sam htela posebno da razgovaram sa tobom, jer inače razgovaram sa ljudima koji imaju tu neku duplu kulturu, jer rade za strane firme ili mnogo putuju. Ti radiš za francusku firmu, radio si pre toga u drugim preduzećima. Je li ima neke razlike između Francuza u poslu i drugih naroda, recimo, u poslu? Ima. Mislim, ja sam radio ranije i, da kažem, u američkim firmama i u nekim drugim, a i sarađivao sam sa firmama koje potiču iz drugih, da kažem, zemalja. Ono što po meni ima, rekao bi, 2 stvari koje odlikuju Francuze. Prva je sklonost ka debatovanju. Znači, Francuzi jako vole da pričaju i da se mi ubeđujemo prilično dugo. Znači, nekad je potrebno dosta vremena da se postigne neki, da kažem, dogovor, ali ono što je super kad se dogovor postigne, to je to. To je ono što po meni se malo razlikuje od drugih. A druga stvar je da Francuzi uglavnom rade da bi živeli, ne žive da bi radili. Znači, oni uživaju u odmoru. U Francuskoj ljudi koji rade imaju ozbiljan odmor i koji dugo traje, mislim, po 6-7 nedelja. Sigurno svako ima odmor koji mora da se iskoristi. Znači, ne postoji varijanta da ga ne iskoristiš i oni tako su svoj život i namestili. I to se meni isto jako sviđa, ta njihova kultura, da kažem, koja pravi balans između posla i, da kažem, i onog nečeg drugog u životu što njima znači. To ne znači da oni ne rade. Oni kad rade jako vredno i mnogo. Ali kad se odmaraju, onda se odmaraju. Ono što je isto, čini mi se, neka zajednička osobina, mislim, ne treba generalizovati, ali čini mi se da je tako. Francuzi su jako ponosni. I generalno, kada pričaju o svojoj kulturi, o svom narodu, o svojoj istoriji, vrlo im je stalo od toga i tu smo mi jako slični. Ono što mi imamo malo više je ta mediteranska kultura. Znači, čini mi se da je kod nas malo veći značaj dat porodici, prijateljima. Mislim da oni, nažalost, čini mi se su više otišli ka onom zapadnom modelu, da žive realno, ne baš svi, ali pogotovo i u Parizu i u velikim gradovima. Nemaju prosto vremena da se druže toliko. Pa pazi, brojke to i pokazuju. Nedavno sam baš gledala, Francuzi jedu manje sira i piju manje vina nego što je to bio pre slučaj pre recimo samo 10 godina. Što znači da se ta kultura definitivno menja. Kod Francuza se od uvek znalo 3 obroka i za obrok se ne uzima za kompjuterom, nego lepo sedneš za sto. Kad se jede, samo se jede i kad se jede, jede se u društvu, jer je to trenutak koji se provodi sa porodicom i sa prijateljima, gde se razgovara o svemu i svačemu. Ja znam da sam prvi put kad sam došla u Francusku bila šokirana, seli smo da večeramo, večera je trajala 2 sata. I tako je svaki put. Tako da, ja mislim da tu ima sličnosti, ali eto, u pravu si, vidiš da se i kod njih dosta menja, neke stvari se menjaju. Sad, da li su to neke trajne promene ili će možda neki zaokret? Ja se nadam. Mislim da je definitivno COVID tu sad napravio neki pomak. Na bolje, čini mi se. Da su se malo više vratili sebi. Puno mojih kolega koje znam koji su živjeli u Parizu se iselili iz Pariza. Znači, oni sada žive po ruralnoj Francuskoj na obali ili Atlantika ili Mediterana. Znači, i ne žele uopšte da se vrate žive u Pariz.
Baš zbog toga, jer su gubili jako mnogo vremena u transportu, bilo im je komplikovano sve što hoće da urade i sada se vraća taj više porodični život. Čini mi se kad se žive u manjoj sredini, prosto ljudi su skloni tome, tako da nadam se da će se to vratiti. Ti si baš mnogo putovao, ukoliko si zemalja sveta bio kada? Ne znam, ne znaš li da? Puno, baš puno. Ne brojim ja to, ali skoro da nema kontinenta na kom nisam bio. Šta te je najviše iznenadilo? Je li ima nešto što se posebno izdvaja? Ima nekoliko stvari, ali mene uvek što najviše i najpozitivnije iznenadi, koliko su svuda normalni, obični ljudi, prijatni, dobri, kako svi imaju iste želje i prioritete. Svi hoće da im porodica normalno živi, da budu zdravi, da napreduju, da žive u nekom normalnom i predvidivom okruženju. I to nema veze da li je to, ne znam, Francuska, da li je to Vijetnam, da li je to Tajland, Pakistan, Filipin, nema veze. Brazil, sve jedno. Neverovatno je kako svi imamo vrlo slična stremljenja i vrlo jednostavne želje. Znači, i onda uvek se šokiram kako vidim kako političari tu uspeju da preokrenu i naprave u mnogim zemljama jako, jako tešku situaciju. Naši ljudi bi trebalo da odu da vide neke takve zemlje. Mi živimo u jako lepoj zemlji, odnosno u smislu priroda nam je dala sve. A na nama je sad, da li ćemo to dobro da iskoristimo ili ne. Osrednji smo, rekla bih. Ne, mi stvarno živimo, mislim, kad čovjek ode, recimo, ne znam, na Filipine ili u Pakistan, vidi kako ljudi žive, u čemu ljudi žive i za koliko novca ljudi žive. Mislim, to je. I ono što me jako obraduje u tim, da kažem, siromašnim zemljama, tu vidim strahovitu želju da ljudi prosperiraju. Ali u onom pozitivnom smislu. Znači, tu vidim klinci koji su gladni znanja, spremni da uče, da putuju, da se bore. Znači, neverovatno je šta su oni spremni da urade da bi stvorili sebi neke bolje predispozicije za bolji život, da napreduju. Ne vidiš to kod nas? Ne. To na zapadu nema. To u Evropi više nema i u Americi. I to će biti ogroman problem. Naša deca su, nažalost, uljuljkana, prilično razmažena, nisu spremna da se bore. Ne sva, ali velika većina. Nisu spremna previše da uče. Mislim, hoće oni, ali ne na uštrb svojeg kvaliteta života i svih onih stvari koje imaju. Dok ova dečica, znači recimo jugoistočne Azije ili Afrike, znači oni su spremni da urade sve u pozitivnom smislu, znači da uče po 20 sati dnevno, da se trude, da se odsele u potpuno neku drugu zemlju, da im bude bolje. Ja sam imao, znači, situaciju, vraćao sam se iz Vijetnama jednom i pored mene su sela dva klinca koja su imala 19-20 godina iz Vijetnama. I imali su šapke. Ja sam mislio da su vojnici. I pitam ih, isto, mislim, pričamo sa Google Translate, on ne zna engleski. Znači, ja pitam, ja i prevedim, pokažem im i oni meni. I pitam, rekao, šta ste vi? Kaže, mi smo policajci. Rekao, kakvi policajci? Preko dijete, pa kaže, mi smo, kaže, nas 20 njih je bilo u toj grupi, prošli su neku rigoroznu selekciju od 1000 i 1000 dece i idu na Policijsku akademiju u Moskvu. To je bilo prošle godine. Znači, počeo rat. Ništa to njima ne znači. Znači, to je njima način da odskoče i da idu dalje. Ali dobro, Schneider je električna firma koja baš puno radi sa mladima, tako da tu treba da se balansira. Kako vi uspevate da se ipak snalazite sa tom novom generacijom koja nije nešto preterano motivisana, to i ja mogu da potvrdim. Ma jesu oni motivisani, mislim, sve to zavisi. Oni kad dođu u firmu, mogu oni da se motivišu. Mislim, tu samo treba pravi iskren odnos i treba im davati prave prilike. I mnogi od njih onda krenu da rade i da razmišljaju. Tako da, jako je bitno okruženje i kultura firme. Znači, i oni ako vide kad im starije kolege povuku i to, krene gro njih i da se trudi. Ne kažem da oni treba da rade kao mi, daleko od toga. Moja generacija, ja imam preko 50 godina, mi smo bili budale. Znači, mi smo radili upreko svemu. I uprkos tome kako smo bili plaćeni. Znači, bilo nam je jako bitno da imamo dobar posao, da radimo, da pravimo uspehe. Žrtvovali smo svašta
u tom smislu i to isto nije dobro. I mislim da ova deca, ako budu uspela nađu ekvilibrijum između toga kako i koliko treba struda na poslu, a da ne žrtvuju previše, već da nađu taj dobar balans, to je put uspeha. Ja sam recimo imala sreće da radim sa tobom nekih 5-6 godina. Taj period u mom životu, ja ga se sećam kao perioda u kojem sam imala jako puno slobode, gde si mi ti motivisao si me i nisi me ograničavao. I sad sam htela da te pitam, koji je tvoj pristup menadžmentu? Da li ti primećuješ da ima neka evolucija u poslednje vreme u hijerarhiji? Da li još uvek važi ona vertikalna hijerarhija ili se sad tu nešto menja? Kako ti radiš sa ljudima? Koji je tvoj pristup? Je li baš to sloboda, feel free ili kako? Ja preko 20 godina na neki način upravljam raznim timovima. Tako mi je ono što kažu zadesilo se u karijeri. U raznim firmama. Moj osnovni princip je, najvažnija stvar je iskren odnos. Znači, iskren odnos u smislu da zaista probaš da razumeš i zaposlenog, da objasniš šta mi hoćemo zajedno da radimo i zaista da im pružiš punu podršku, ne samo da mi sad uradimo to što treba da uradimo, nego i da im omogućiš da oni prvo rade ono što bi volili da rade i da se razvijaju na način na koji oni hoće, dugoročno. Kad se to sve dobro i da ih podržavaš u tom smislu. I to je moj recept bio uvek. Znači, ja sam uvek više sklon da verujem ljudima nego da ih kontrolišem. Mislim da od kontrole nema ništa. Micromanagement je stvar teške prošlosti, da ne kažem hijerarhija, ala vojne, jer to ne postoji više, mislim. To je bio kontrolisani protok informacije, sad su informacije svuda. Moje iskustvo sa svim ljudima je da mnogi od nas praktično sami sebi postavljaju granicu do koje mogu da idu. Iz raznih razloga. Vaspitanja, porodice, obrazovanja, ko zna čega, istorije svoje, lične. Nekad ljudi uopšte ne mogu da zamisle šta oni mogu da urade. Kad ja uspem nekoga da uverim da on može mnogo više nego što i on ili ona mogao, to je meni najveći uspeh u mojoj karijeri. Koliko vi zapošljavate ljudi sad u Schneideru? Ovde u Srbiji je oko 1000, u hubu, znači u ovom razvojnom delu. Ovim delu koji se bavi softverom. Koji softver, hajde? To je sad interesantno. Hub je formiran pre 2 godine. Pre toga mi smo se uglavnom bavili softverom za upravljanje elektrodistributivnim sistemima. Znači, to je softver koji se instalira u elektrodistribuciju, da ona nadgleda mrežu i upravljanjem optimalnoj vodi i tako dalje. Međutim, onda smo mi vidjeli da, pošto tu radimo već preko 20 godina, da se dosta naših zaposlenih ponekad zasiti, rade 10-15 godina na istoj programskoj platformi, na istim programskim jezicima i onda im je potrebno da napravimo neku promenu. Znači, da oni nauče nešto drugačije. I onda smo mi hteli da počnemo da radimo i neke druge softverske proizvode koji su na drugačijim platformama, na drugačijim jezicima, da bi oni mogli da naprave neku diversifikaciju. I to smo počeli da radimo. I mi sad imamo ambiciju da postanemo praktično globalni hub za softvere vezane za energetsku tranziciju. Imamo sad preko 70-80 ljudi koji rade u tim novim biznisima na potpuno drugačiji način i to ćemo sigurno da guramo dalje. A ovaj koji se implementira u Beogradu je koji? Misliš, u EDS-u? Da, u EDS-u. To je ovo što pravimo ovde. Aha, to je ovaj ovde. To je ovo što pravimo u Srbiji i mi smo jedini centar na svetu koji to pravi i znači svi kupci diljem sveta taj softver praktično odavde uzimaju i mi im pomažemo da ga implementiraju. Ajde pričamo malo o energetici, pošto tema je i tekako aktuelna. Znam da mi ti kažeš da je jedno od najperspektivnijih zanimanja trenutno biti energetičar. Hajde malo mi Jeste. pojasni. Znači, skupilo se nekoliko stvari koje sada praktično uvode revoluciju u elektroenergetiku. Znači, ono što je uradio mobilni telefon kada je došao kao proizvod i kao alatka koju počinju ljudi koriste u telekomunikacijama i ta revolucija koja se desila ulaskom mobilnog telefona u naše živote će se desiti i dešava se sada u energetici, samo magnituda promene u smislu impakta, a i u smislu novca 100 do 1000 puta veća. I bit će mnogo duže. Znači, prosto zato što je toliko novca u igri da to ne može tako brzo da se odradi. Šta se dešava? Znači, energetski sistemi su zamišljeni krajem 19. veka kako ih Nikola Tesla zamislio i oni se realno nisu menjali do pre 10-15 godina skoro ništa. Znači,
kako je tada bilo zamišljeno, velike elektrane proizvode, prenosi se električna energija preko velikih dalekovoda, manji dalekovodi do potrošača u jednom smeru. Suština problema svakog energetskog sistema je da količina energije koja se troši uvek mora da bude tačno iste energije koja se proizvodi. I taj balans mora stalno se održava, što znači, mi kad ovde ugasimo svetlo, negde mora neka proizvodnja da se malo smanji za tu količinu energije ili neko mora da negde upali drugo svetlo da bi to izbalansirao. Međutim, šta se desilo? Ta energija je tekla od velikih elektrana kroz velike dalekovode ka manjim do kuća i potrošača ili fabrika. Tako da je bilo relativno lako kontrolisati, ali bio je jedan tok energije. Zbog uvođenja obnovljivih izvora, da bi supstituisali fosilna goriva, a i zbog generalno uvođenja električnih vozila i punjača, potpuno se promenila priroda i proizvodnje i potrošnje. Sada se struja pravi praktično na krovovima kod potrošača, kuća, na krovovima fabrika, na parkinzima i kreće da teče u oba smera, što je prilično teško da se reguliše i treba jako mnogo uložiti u postojeću mrežu da ona obezbedi da svako ima sigurno napajanje. Znači, mreža mora bude mnogo fleksibilnija nego pre. I tu glavnu ulogu igraju softveri koji praktično balansiraju celoj toj priči. Znači, mora da postoje ozbiljni softveri koji praktično drže balans. A na sve to se uvodi i tržište. I konkurencija, i raznorazni proizvođači koji onda sa svojim cenama igraju na tržištu. I da bi svi imali iste uslove, mora da postoji mreža koja je veoma fleksibilna. A čekaj, ti meni sad tu pričaš o električnoj energiji u Evropi i u Americi. Je li ista stvar se dešava? Potpuno isto. Svuda se dešava sve isto. Ono što je sada u zemljama trećeg sveta zanimljivo, oni su, recimo, do pre 10-15 godina bili tamo gde je Evropa bila, recimo, u 50-im, 60-im godinama i oni mogu sada da naprave tehnološki iskorak da relativno brzo podignu kvalitet svoje mreže na nivo koji je i sada u Evropi ili tako dalje. Ulaganjem u automatizaciju, u softvere, u pametne mreže. Mogu mnogo da poboljšaju svoj energetski miks u smislu koštanja prema krajnjem potrošaču. Ali to zahteva puno ulaganja i u mrežu zbog fleksibilnosti. Tu, znači, sledećih 20 godina će biti jako mnogo posla. Znači, samo da vam dam čisto da imate osjećaj. U Evropi je u narednih do 2030. planirano 900 milijardi evra za ulaganje u mrežu da bi mogla da podnese zelenu transformaciju. U Americi 1400 milijardi dolara. Znači, to su ogromne pare. I to je ulaganje i u softvere, i u nove dalekovode, u storage, u razne druge stvari koje su potrebne da bi sve to moglo da radi. Tu je ceo naš biznis. I na sve to ide sa cela priča oko ESG-a. Gde sve firme sada moraju da se ocenjuju ne samo kao finansijski uspešne ili neuspešne, već i kako su održive, kako vode računa o zagađenju, kako vode računa o svojim zaposlenima, o svom, da kažem, društvu. Vi ste najodrživija firma na svetu, ali tako više nekad je to? Schneider ima sreću da je naša strategija koju je Schneider praktično pre 15 godina u kojom je krenuo, to je energetska efikasnost, održivost, obnovljivi izvori, sada daje ogroman, da kažem, return. Imali smo prilično, da kažem, pametno rukovodstvo i CEO-a koji je bio veliki vizionar i tačno je procenio dobro i šta treba da prodamo i šta treba da kupimo da bi imali portfolio koji najviše odgovara sadašnjem trenutku. I to se i vidi. Ali vi ste firma koja je kroz istoriju umela da evoluira i to je meni fascinantno kad se priča o Schneider Electricu. Hajde, volim ti ispričaj čime se u stvari Schneider Electric u početku bavio. I inače da razbijemo mit, ljudi uvek misle da je Schneider Electric nemačka firma zbog imena, ali ne, to je francuska firma. To je francuska firma, ona je stara skoro 190 godina. Schneider kad je počeo da se bavi, zvao se Grup Schneider i bavio se čelikom. Znači, mi smo se bavili proizvodnjom topova, brodova, vozova, metroa u Parizu, tenkova, znači svim što je bio čelik. I to je bio naš 19. vek i, da kažem, prva polovina 20. veka. Kuriozitet je da je Schneider bio najveći snabdevač srpske vojske topovima i municijom, uopšte vojnom opremom. Beše ima jedan top na Kalemegdanu. Ne jedan, ima ih 10 u Prvom svetskom ratu.
naši topovi su se lili u Kragujevcu, u Livnici, po licenci Schneiderovoj. I unuk našeg osnivača je bio pilot na Solunskom frontu i poginuo je boreći se s našim vojnicima 1917. ja mislim. Tako da, Schneider je iz čelika prešao posle drugog svjetskog rata na struju. Znači, mi smo onda shvatili da je električna energija je energija budućnosti. Potpuno smo se otarasili svega što je bio čelik. Ogradili smo ogromne akvizicije što se tiče električne energije, a u 21. veku smo počeli da se bavimo softverom. I, znači, mi sad ostajemo svakako proizvođač ogromne količine opreme za upravljanje električnom energijom i počinjemo da duboko ulazimo u softvere sa, to mi kažemo, OT strane, sa strane tehnologije. Tu smo zaista najbolji. Isto tako, mi namećemo svima koji hoće da rade s nama. Znači, našim dobavljačima i našim partnerima, koji su nama partneri u poslu, kojima mi prodajemo naše proizvode ili rešenja, a oni prodaju dalje, oni moraju isto tako da nas prate u dekarbonizaciji svog posla. Ali koliko je to izvodljivo u zemljama poput Srbije? Da li naša mala i srednja preduzeća mogu da isprate to? Kako da ne? Mogu? One čak pre mogu nego velika. Aha. Mi imamo, jedan od najboljih partnera u Srbiji je prva firma koja je 2012. napravila Zero CO2 zgradu. 2012. Znači, zgradu koja pravi više električne energije nego što troši. Sad da se vratim na ono što spomenuo, Prvi svetski rat i to, tu se vraćamo na jednu od tvojih pasija koja je istorija. Jesi promašio zanimanje? Pa nisam siguran. Zato što ja jako volim elektroenergetiku. Ja sam energetičar isto po zanimanju i podjednako volim to. Ja sam studirao istoriju isto par godina. Paralelno sa ETF-om nisam uspeo normalno da je završim, bilo bi previše naporno, ali ja i dalje čitam istoriju, mislim, to mi je hobi i pasija, tim se bavim, ali nisam pogrešio. Pogotovo sad svestan sam koliko je cijela energetika bitna za očuvanje praktično ljudske vrste na planeti. Mi ako uspemo da rešimo tu jednačinu, da krenemo da smanjujemo ugljen dioksid koji emitujemo, jedini način je struje. Nema drugog načina. Tu ja računam na novu generaciju. Mislim da je to njima mnogo bitnije nego nama. Tu je ogroman kvalitet tih novih klinaca. Oni su potpuno razumeli koliko je bitna životna sredina. I mislim da je zato jako bitno da toj deci damo šansu, oni mogu mnogo da doprinesu. Oni su spremni da način života prilagode tome da troše mnogo manje energije. Ako smo do sad izdržali 6-7 ili koliko već, 23.000 godina na ovoj planeti, pa još neku 1000 valjda ćemo napraviti. Ti si optimista i ostaješ tako. Ja sam siguran da generalno ljudska vrsta ne bi napredovala do ovde dok je stigla da nije imala taj optimističan pogled na svet. Znači, mi prosto u većini, to je način kako mi pravimo progres. Imamo neke setbackove. Ali sad imaš tu celu onu polemiku, da li je progres u stvari obavezno pozitivan? Da li je svaki progres dobar? Ali uvek smo imali mi i, da kažem, krenemo jednu stranu pa vidimo ne valja pa se vratimo i u organizaciji društva i u tome kakav smo ipak napravili na životnu sredinu i u tome kako se odnosimo jedni prema drugima. Znači, mi smo stalno evoluirali i imali smo i, znači, realno je bilo u antici da u Rimu možda živi skoro 2 miliona ljudi, u srednjem veku u Rimu nije moglo živjeti 50.000 ljudi. Nisu znali kako da organizuju hranu, vodu, zaboravili su. Znači, imali smo setback, mračni srednji vek od 10 vekova. Pa smo opet vratili se. Mislim, to je stalno klatno koje ide u istoriji malo levo, malo desno. Sad, neko mora da bude malo srećniji, da bude u onom pozitivnom onom swingu. Ljudska vrsta uvek ima želju da na neki način živi bolje. Sad, nekad je to bilo materijalno, čini mi se sad da ovi novi klinci razumeju da to mora da bude miks. I materijalnog i onog drugog. Tu će biti u suštini naći ta pravu meru. To je ogroman kvalitet tih novih generacija. I oni to treba da donesu. Znači, manje pohlepe i više koncentracije na nešto što je, da kažem, kultura, neko zajedno oplemenjujuće, neka znanja, ljudske odnose, to je prava stvar. Hvala, Dragoljube, ovo je kao i uvek bilo inspirativno. To bi bilo danas za Café Bonjour. Au revoir et à bientôt.